Da li je ovako uslovno rečeno laka utakmica značila s obzirom da juče niste mogli ni da trenirate, da. Malo ste iskoristili priliku i da se uigrate ovde u Wuhanu? Da, pa jeste, očekivali smo, ponavljam ponovo, očekivali smo težu utakmicu jer smo u pripremi videli da se radi o ozbiljnijoj ekipi nego što su to prikazali večeras, vraćali su se nekoliko puta iz velikih minusa. Ja mislim da iz te grupe zasluženo prošli u ovu novu grupu, ali od samog početka mislim da smo igrali dosta dobro, nametnuli defanzivni ritam i slavili mnogo lakše nego što smo očekivali, što je u krajnjem slučaju dobro, kao što si ti rekao, posle dugog puta i ne toliko dobre prespane noći posle teške utakmice sa Italijanima fizički. I mi smo se previše istrošili večeras i spremamo se za utakmicu koja dolazi za dan. Koliko je drugačiji ambijent ovde u Wuhanu, nešto je praznija dvorana bila danas? Jeste, mislim da su pre svega domaćini Kinezi ispunjavali halu u prethodnom gradu. Ne znam, čini mi se da naših ljudi ima približno. Šta je tu je? Mislim, mi se motivišemo sa protivnicima koji su ispred nas i ciljevima koje smo postavili još pred samo prvenstvo. Očekujemo da će ljudi pristizati verovatno još u većem broju od tog četvrtfinala. Sledeći protivnik najteži na turniru do sada, šta očekuješ od Španije? Očekujem tvrdu utakmicu, kao što si ti rekao, najtežu do sada. Iskusan tim koji igra dosta dugo zajedno, što u timovima, što u samoj reprezentaciji. Možda rezultatima u prethodnim mečima nisu pokazali da su u najboljoj formi, ali sigurno da će protiv nas biti maksimalno motivisani u nekom najboljem izdanju, a čekamo još da vidimo šta će raditi sa Italijom večeras, ali sigurno će biti teška utakmica. Još samo jedno pitanje, čini se da Španci po konfiguraciji tima najviše podsjećaju na Srbiju po visini i po agresivnosti, koliko bi to mogao da bude problem? Pa ne znam, evo, iskreno, ja nisam igrao utakmicu sa Grčkom koja nije bila kompletna, ali da kažem da je to bila ekipa koja je po veličini i snazi možda približna Špancima, tako da nismo imali tu vrstu ispita do sada. Mi smo, ne znam da smo možda i najviša ekipa na turniru ili jedna od najviših, tako da, da, nešto novo, ali mislim da smo svi imali prilično utakmica i odigranih u prošlosti sa tom reprezentacijom ili tim igračima i nema šta novo da se desi. Hvala. Hvala najljepše. Hvala. Ključa. Ti ovako generalno, tako se učinu.